Mari, moramo da se sakrijemo. Traži neko mesto. Jao, ovdje neću stati. Ovdje moraju biti vrata. O, evo ih. Ući ću unutra i tiho sedeti ovdje. O, kako cool! Napravit će dvorac od peska. Mari, moraš se sakriti. O, točno. O, mogu se sakriti u peskovniku. Zakopat ću se peskom i sigurno me niko neće naći. Da, to je genijalno. Jo, vide mi se noge. Tačno, mogu ih pokriti ovim kantama. A sad ću zakopati glavu. Policajka me sigurno neće naći. Stavit ću kantu na lice. Kako brzo trče. Osjećam da su negde ovdje. Treba sve pregledati. Gde bi mogli biti? Stanite. Prazno. Možda su ovdje. Nema nikog. Pa gde su? Treba sesti i razmisliti. O, bicikl. Izađite odmah, jel me čujete? Ponavljam još jednom. Izađite dok vas lepo molim. Ovo je tako zabavno. Čekajte, ovaj pesak deluje veoma sumnjivo. Da se neko krije ispod kante? Dobro, pogledat ću ovdje. Opa! Vidim mali prst. Našla sam lopova. Da. Sad ću te izvaditi odavde. Izlazi. Sada sigurno nećeš pobeći. Bežati od mene je loša ideja. Stoj ovdje i čekaj. Moram naći tvog saučesnika. Gde bi mogao biti? Aha, našla sam te. Hej, izlazi. Ili ću te ja izvaditi. Ojoj, kako si bezobrazan. Onda dižem kuću. Mari, bežimo odavde. Hej, gde ćete? Stanite, naći ću vas. O, Mari, došli smo u biblioteku. Ovdje ima toliko knjiga. I nijedne slike. Užasna knjiga. O, ali smislio sam dobru ideju. Sakriću se iza police sa plavim knjigama. Ovdje me niko neće naći. A gdje je da se sakrijem? Možda ovdje? Ne, tu sam već ja. Pa dobro, ja ću naći neko bolje mjesto. Jo, gdje da idem? Padam. Joj, pa to je tepih. Mogu se uviti u njega. Onda me policajka sigurno neće naći. Samo moram biti tiha. Ko je ovdje? Gde ste? Izađite. Nećete? Dobro, idem da vas tražim onda. Evo prvog lopova. To je bilo previše lako. Zar nisi pomislio da ću u biblioteci najpre proveriti knjige, a? Idi za mnom. Hajde. Sedi ovdje. Jesi li vidio svoju saučesnicu u žutom? Jeli? Odgovaraj. Gde je bila posljednji put? Ne razumem o čemu pričate. Prvi put je vidim. Aha, nećeš da mi kažeš. Pa dobro, onda ću je sama naći. Možda je u ovom kaminu, a? Prazno. Pa gde je onda? Čekajte. Da, našla sam te. Stani pored svog druga i čekajte hapšenje. Jel vam jasno? Mike, misliš li isto što i ja? Vuci! Jao, koliko zvezdica. Bežimo. Oho, upali smo u prodavnicu ženske odeće. Mike, pogledaj kakve lepe haline. Oduševljena sam. Sljedeći put ćemo opljačkati ovu prodavnicu. Mari, razmisli bolje gde da se sakriješ. O, ja imam ideju. Da, izgledam odlično. O, ja sam tako lepa. Mike, pogledaj. O, divno. Izgledam neverovatno. O, šta se to čuje? O, Bože, to je policajka. Skoro sam zaboravila na nju. Moram da se sakrijem. Došla sam da vas tražim, lopuže. Rekli su mi da ste pobegli ovdje. Hoćete još jednu prodavnicu da opljačkate, jeli? Nema nikog ovdje. Možda ste tu, a? Čudno. Ovdje je nemoguće sakriti se. Dobro, potražit ću bolje.
Oho, kakav šešir. Moram odmah da ga probam. O, mogla sam biti glumica, ali umjesto toga jurim lopove po celom gradu. Ha, vidim nekoga. Sad ću te malo golicati. Opći. Našla sam lopova. Sad te neću pustiti da pobegneš. Hej, zašto se kolice kreću? Ha, i tebe sam uhvatila. Nećete nigdje otići. O, šta radite? Stanite. Pa šta je ovo? Maj, došli smo u muzej. Toliko dugo nisam bila u muzejima. Hajde da pogledamo šta sve ovdje ima. Oho, kakve lepe slike. Vidi, je li čimo? A? Mislim da nisi normalan. I gdje da se sakrijem ovdje? O, pa to je oklop viteza. A ja gdje da se sakrijem? Tačno. Mogu da se zavučem u ovu grobnicu mumije. Nadam se da unutra niko ne živi. Da, tako je. Ovaj put nećete pobeći od mene. Brani se. Ha, to je samo maneken. Ne razumem ja tu umetnost. O, ova devojka liči na mene. O, još jedan vitez. Brani se. Kako god kažeš. Neću odustati. I ja. Ha, tako ti treba. Ko je tu? Opa, to je moj lopov. Nismo se dugo vidjeli. Stani ovdje. Ne skidam pogled sa tebe. Tražim dalje. Mislim da ovdje ima nekog. Otvaram. O, ko je to? Plašim se. Ovo je mumija. Ne diraj me. Nije mi dobro. Moram da odmorim. Maj, bežimo. Pomozi mi da se odvežem. Odlično, hvala. Nema na čemu. Hajde, bežimo odavde. Jo, moja glava. Lopovi su opet pobegli. Dobro, naći ću je. Mari, požuri. O, čekaj, to su kontejneri za smeće. Baš nam odgovaraju. Hajde da se sakrijemo unutra. Joj, kako smrdi. Uopšte mi se ne sviđa, ali moram izdržati ako ne želim u zatvor. Joj, nadam se da se neću ugušiti u smeću. O, ponovo moramo voziti smeće. Nadam se da ovog puta nešto lagano. Stanite, ne dirajte kontejnere. U njima sigurno sede lopovi. Moram da ih proverim, a vidite odavde. Po dobro. Ha, da, vi ste ovdje. Mislili ste da vas neću tražiti u smeću, jeli? Uhvatila sam vas. Ajoj, prokletstvo. Molim vas, nećemo u zatvor. Da, mi zaista nismo htjeli da ukrademo slatkiše. Oprostite nam. Jo, šta da radim? Žao mi je vas. Dobro, opraštam vas. Ipak ste dobri ljudi. Hej, gdje ćete? Prevarili ste me. Šta? Tako mala lizalica? Tužno. Moli, a vidi kolika lizalica je kod mene. Šta? Oho. Da, ja sam dobila najveću lizalicu. Ha, ti si luzer. Šta? Hej, prestanite da mi se smete. Ali moju lizalicu je zgodno staviti u usta. O, da, baš je slatka. Jao, kako je zabavno igrati se sa štapićem. Hoću još. Dosadila si mi, eto ti. Pusti me. Jao, moj prst, kako boli. Lizalica, dođi kod mene. Wow, kako je ukusna. Ne mogu da je zagrizem. Znam, razbit ću je. Eto ti. Da, tako je. Sad je mogu pojesti. O, da, to je mnogo ukusno. Poješću svaki komad. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. A šta ja da radim sa njom? Čekić? Ne, uzet ću ovo. Da, ovaj čekić mi više odgovara. Eto ti. Jao, to je baš teško.
Još jedan udarac. I još. Kad će se već razbiti. Još malo. I... konačno sam je razbila. Devojke, poslužite se. Baš ti hvala. To je mnogo ukusno. Da, oduševljena sam. Jao, kako mala ajkula. Preslatka je. Oho. A ovo je moja ajkula. Pogledaj, mnogo veća. Jao. Da, devojke. Kod mene je najveća ajkula. Mnogo je zabavna. Hej, devojke. Ja sam prva. Gledajte, sad ću je probati. O, da. Mnogo je ukusna. To je bilo super. Hajde, sad ti. Okej, sad ću da je probam. Jao, zašto je tako gumena? Šta je ovo? Ne mogu da je zagrizem. Ajde. To je nemoguće. Šta da radim? Pomozi mi. Hajde da je pocepamo. I vuci. Još malo. Ups. Izvini, žao mi je. Sad ću probati taj repić. Wow, baš je lep. To je bolelo. Opa, slatkiš. Hej, daj mi da zagrizem. Ne može. To je moja ajkula. Hvala što si je podigla. Šta gledaš? Sad je tvoj red. Znam, ali prvo moram iseći svoju ajkulu. Treba se pripremiti. Da, sad sam kao pravi ninja. Gledajte. Oho. Kija! O, da, uspelo je. Treba iseći svu ajkulu. Odlično mi ide. Još malo i... gotovo. Sad mi trebaju lopatice. Bacit ću sve ove komade u vazduh. A zatim... uhvatiti ih ustima. Gledajte, to će biti baš moćno. O, da, tačan pogodak. I još jedan, i još. Da, svaka mi čast. Wow, nevjerovatno. Hvala, devojke. Bravo. Hvala još jednom. To su nudle. Joj, ljute nudle. Da, ja sam imala manje sreće. Ali ne najmanje. Joj, devojke. Plašim se da jedem to. Izgoreću, umreću. Hajde, ti počinješ. Šta, ja? Ali ne želim da jedem to. Okej, probat ću malo. To nije loše. Ili jeste. Pušim se. Prošlo je. Dobro je. Sad ti. Ja? Ne. Molim vas. Čekaj, vatrogasna inspekcija je tu. Hajde, sad možeš da jedeš. Dobro, hvala ti. Spremna sam da pojedem to. Ali budi tu. Budi spremna da me ugasiš. Za sad je sve u redu. O, ne. Seće vatru. Kako olakšanje. Hvala, baš si na vreme. Sad ti. Okej, sad se ne plašim da jedem to. Spremna sam. Uradit ću to. Hej, poranila si. Nisam još ni počela. Morala sam da proverim da li to radi. Okej, nemoj više to raditi. Aha, vidim sve. Nemoj me polivati napred. Dobro, počinjem da jedem ljute nudle. O, da, moram se ubrzati.
Da, odlično mi ide. Jao, ne mogu više. Sad ću izgoreti. Hitno, treba mi voda. Čekam pravo vreme. Voda, kažem, treba mi voda. Jao, ti si kao zmaj? Mislim da je pravo vreme. Ma ne, rano je još. Gorim. Prošlo je. Joj. Baš ti hvala. Bilo mi je drago da pomognem. Bravo. Da, bila si odlična. Hvala, devojke. Što? Tako mala žvaka Huba Buba? To je baš tužno. Jao. Da, kod mene je srednja žvaka, zadovoljna sam. Ojoj. Da, ja sam imala najviše sreće. Pogledajte kolika mi je žvaka. Ajoj, kakva mrva. Nemoj da pukneš. To nije smešno. Neka je moja žvaka najmanja, ali sigurno će biti najukusnija. Sad ću je probati. Jedva čekam. Divna je. Naduvat ću balon. Gledajte. Šta? Balon? Ne vidim ga. Sad čekaj. Pogledaj sad. Sad vidim. Ajoj, to je presmešno. Samo kroz lupu i može da se vidi. Tako je, mali. Okej, sad ću ti pokazati moj balon. Biće mnogo veći. Da, ova žvaka je prelepa. Spremna sam da napravim balon. I eto ga. Kako ti se čini? Nije loše. Gledajte sad vi moj balon. To još sigurno niste vidjeli. Jao, koliko žvahe. Bili ste u pravu. Baš je ukusna. Treba pojesti svu žvaku i tek onda duvati balon. Da, odlično mi ide. Ne smem da se zaustavljam. Ješću na puno različitih načina. Mogu pojesti ovako. Zatim ovako. Jao, blago meni. To mi nikad neće dosaditi. Poslednji komad i gotovo. Spremna sam da pravim balon. Gledajte koliki će biti. Jao, prevelik je. Plašim se. Ups. Ne. Izgleda da će biti vruće. Bože, mislim da sam gotova. Wow. Pomoć! Mandy, tiše, smiri se, ja ću prva da počnem. Mirno, mogu ja to? Izgleda da je sve u redu? Ili ne? Dobro je, prošlo je. Dobro, najvažnije ne paničiti. A šta ako? Tačno. Hej, pomoćniku, dođi ovamo. Imam zadatak. Treba da pojedeš ovu krofnu. Ajde, počni. Što? Kako si glup? Moraš da pojedeš ovu krofnu odmah. Jel ti jasno? Da. Šta si uradio? Kako je ljuto! Skloni se odavde, glupane. A šta se vi smete? Sad je tvoj red. Ne, neću moći. Stani, smiri se i počni da ideš. Ajde. Hoću da idem kod svoje mame. Ne mogu. Možeš ti to, hajde. Dobro. Osjećam da će mi sada biti jako loše. To nije tako strašno. Čak je ukusno. Uzalud sam se plašila. Poješću još. Baš smiješno, moram ovo da snimim. Stani, hajde ja da snimim. Ćao, upoznajte našeg kućnog zmaja Mandy. Pogledajte kako je smešna. Zapravo malo je luda. Hajde ja da ti pomognem.
Hvala na pomoći, ali ja bih sama uspela. O ne! Pazite! Izgleda da smo probudili pravog sma. Brže voda! Gdje je ona nestala? Voda! Brže! O, ne radi! Šta da radim? Bingo! Ovo je ono što mi treba. Kakvo olakšanje! Sad mi je baš dobro. Mala flašica? Pa dobro. Šta? Uj, kako odvratno! O, da. Blago meni to. Hajde, počni, Nikol. Dobro. Otvaram. Odmah ću probati. Sviđa mi se. Iscedit ću još malo. O, da, tako ukusno. Joj, blago njoj. Da, baš mi se sviđa. Šta? Zašto se smijete? Koščica lubenica mi se zaglavila u zubima. Dobro, imam ideju. A šta ako posadim koščicu u zemlju? Tako je. Odlično. Da vidimo šta će ispasti. Ej, sklonite se. Moram da zalijem zemlju. Da, tako je. Wow, izrasla je mala lubenica. Odmah ću je probati. Jedva čekam. Wow, baš je ukusna. Oduševljena sam. O, da, super. Cool. Ja sam završila. Hajde, Mandy, sad si ti. Kako to odvratno izgleda. Neću da jedem to. Mandy, šta to radiš? Sad ću te ja. Ups, izvini. Moram brzo da probam. Jao, fuj. Ne, neću ovo da jedem. Ne. Šta? Moraš. Dobro, nastavit ću. Kako je ovo neprijatno. Ups, sad ću da povratim. Ne brini. Pokrit ćemo te, Mandy. Eto. Izgleda da mi je lakše. Jao, ali sad je meni muka. I meni. To je bilo maksimalno neprijatno. Ajde, na tebe red, Britney. Dobro. Otvaram i... kako je teška. Imam ideju. Samo ću da raznesem ovu flašu bombom. Sve u redu, devojke. Eto, a sada... palim. Da, to će biti baš moćno. Eto. A sada čekam. Ne, ugasi to, ugasi. Britney? Šta ste ovo uradili? Koliko ću da čistim to? Hej, vi! Sklonite se odavde! Marš odavde! Samo pravite nevolje! Sad ću ja vas prebiti! Kakav užas ste napravili! Ali mogu probati to. Ukusno. Kako mala porcija. Mrva? Oho. Da, ja sam imala više sreće. Ne ljuti se, Mandy, šta ti je? Ajde, osmeh. Wow, pogledajte koliko slatkiša ja imam. O, da. Hej, ja počinjem. O, čekajte, imam dobru ideju. Treba mi mali nameštaj. Da, stavit ću ga ovde. A sad ću uzeti lutke. Odlično, sedite tu. A zatim mi treba tanjirić. Isto mali, da. Unutra ću sipati svoje bombone. I u drugi tanjir, eto. O, treba još kašika.
Baš mala. Odlično, a sada mogu probati. Super! Ćao, devojke! A možete da se poslužite? Otvorite usta. Ona definitivno nije normalna. Dobro, Andy. A mogu li ja već da počnem? Dobro. Okej. Dakle, uzet ću bombonu i probati je. O, da, jako ukusno. A sad ću uzeti crevo. O, da. Sad ću samo uvući sve slatkiše kao usisivač. Da, ovako. Odlično, to je jako zabavno. Ovo je bila genijalna ideja. Pogledaj, Mandy. Pa neka je. Hajde, počni, Britney. Kako da te pojedem? O, ideja. Uzet ću ovo i sad ću se vratiti. Da, bazen. To je baš ono što mi treba. Sipat ću sve bombone unutra. O, da, odlično. O, imam još jednu ideju. Halo? Treba mi mleko, donesite ga. Zdravo. Sipajte ovde, molim vas. U redu. Sad ću sve srediti. O, da. Hvala vam. Možete da idete. A sad je vreme da zaronim u bazen. O, kako prija. Super. Uzet ću slamku i probati. Mleko je prelepo. A sad ću pojesti bombonu. O, prelepo. Ovo je divna kombinacija. Ovo mi neće trebati. Ja sam u raju. O, baš mala kuglica sladoleda. O, da, ja imam veću porciju. Super. Šta? Sav taj sladoled je za mene neverovatno. Da. Devojke, ja počinjem. O, kako malu kuglicu imam. Sad ću je probati. O, super, sviđa mi se. Ups, u pomoć. Nicole, treba joj pomoć. Da. Tako je. Ups. Jel ti pomogla? Da, hvala. Hajde sad ti. O, moj sladoled izgleda jako zanimljivo. Ukus je super. Imam ideju. Dodat ću malo ukrasa. Dakle, prvo šlag. O, obožavam šlag. Dakle, sipat ću ga na svoj sladoled. Da, tako je. Odlično. A sad ću uzeti M&M's bombone. Sipat ću ih preko, tako je. O, da, ekstra. A sada čokolada. Pogledajte kako je lepo ispalo. Dodat ću štapići i to je to. A vreme je da probam šta je ispalo. Jedva čekam. O, prelepo. Dok niko ne vidi, ja ću probati. Šta? Jel tako? Onda, eto ti. O, ne, ne. Šta je ovo? A to je čokolada. Wow, sviđa mi se. Ej, a zašto se ti smeješ? Ajde, jedi to. Dobro, uzet ću svoju zlatnu kašiku i probati prvu kuglu. Prelepo. Hej, Dani, šta to radite? Ne smete da dirate, to je moj sladoled. Ali molimo te, daj nama. A, kako teško padam! Izgleda da je palo. Da. O, sad možemo tebe da jedemo. Ukusno. Mogu još? O, kako mala porcija. Izgleda baš zanimljivo. A ja sam dobila srednju porciju, super. Da. Blago meni. Ajde, Mandy, ti počinješ. Dobila si najmanju kantu. Pa šta, nema veze. Uzet ću 2 čačkalice i pokušat ću da uzmem nudle.
uspela sam. Sad ću probati. Jo, sve je palo. Dobro, znači uradit ću ovako. O, super. Žvačem, žvačem, žvačem. I gledajte balon. Super. Pogledajte šta još imam. Žvaku ću staviti ovdje i zatvoriti. Eto. Hajde, Nikol. Hej, Mandy! Skloni svoje ruke. Dakle, ja ću uzeti roze štapiće i probati svoju porciju. Kako super! Ovo je stvarno sjajno! Uzet ću više. Da! Divno! Imam ideju. Makaze. Da. Sad ću odseći rezance. Ovako. Sad je ova kanta moja. Da. To je bilo super! Što? Gde je moja hrana? Ej, daj odmah! O ne, sve si pojela! Gledajte, gledajte. Što ona radi? Ne znam. Pravim balon i gotovo. A sad ću napraviti nešto. Eto, ova kuća je za tebe, Nikol. Hvala. Eto ti! Tako je. Sad ti Britney. Dobro. A dajte mi malo vremena da se pripremim. Uzet ću salvetu. Da. A sada štapići. Zlatni, naravno. U stvari ne. Konobar. Zdravo. Slušam vas. Možete li mi pomoći? U redu. Kakav lepotan. Baš je sladak. Šta mu je to? Halo? A vidi šta radiš? Ups, izvinite. Eto. Šta? Hajde, skloni se odavde. Odlazi odmah. Eto ti. Dobro, ješću ovako, baš me briga. O ne, očigledno poludela. Volim vas. I ja vas. Šta? Pa ne. Eto ti. Hajde, skloni se odavde, marš. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. Višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. A bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. A bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimljakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. A bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I
I ja ću imati dimnjak. O, prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moje je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte je bolja. Ne, moje je bolja. Kako ste mi dosadili? Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. O, da. Odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. To je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. Preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. Preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. Kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam videla toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta.
Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. O, i ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Ovaj put mi se jede sladoled. To nije teško. Treba razmisliti. Imam jednu ideju. Hoću da iznenadim malu. Ja sam zlatni dečko. Dakle, uzet ću zlatni kornet. Kako vam se čini? Jao, šta to tako sjaj? Oslepela sam. Gde je moj mikser? Da, evo ga. Dakle, stavit ću paradajz, zatim limun, brokoli i samljati to sve. To je to. Miris valjda nije loš. Sad ću to sve sipati u kalup. Odlično, šta dalje? Bako, dalje sve treba zalediti. Tačno. Kako brzo. Hvala dušo, šta bih radila bez tebe? Skoro sam završila. Ostalo je otvaračem izvaditi sredinu iz šargarepe. Tako je. I moj kornet je spreman. Ostalo je dodati zdravi sladoled i baka je završila. To je najzdraviji sladoled na svetu. Jel vam se sviđa, šefe? Šta? Ozbiljno? Bako, učite od mene. Uzet ću sladoled od jagoda i staviti ga u moj zlatni kornet. A preko ću sipati preliv. Preliv je također zlatan. Da, neverovatno. Gluposti. Zdravi sladoled. Zlatni sladoled. Zdravi sladoled. Jo, kako ukusno. Šta? Već ste završili? Šta da radim? Imam ideju. Da. Obojit ću čokoladom zidovi. Da, tako je. A zatim ću sipati mleko unutra. Da, to mi treba. A zatim ću sipati beli preliv. Ubacujem štapić. Mešam to sve. I ostalo samo zalediti moj sladoled. Još malo i... Gotovo. Može se vaditi. Joj, kako teško. Ali uspela sam. To izgleda divno. Prijetno. Oho, kako veliki sladoled. Šta? A je li to zlato? Neverovatno. A ovaj sladoled izgleda baš čudno. Dobro, probat ću malo. Uj, ne, to nije sladoled. Odvratno. A sad ću probati ovaj zlatni sladoled. Izgleda jako skupo. Wow, nisam znala da je zlato toliko ukusno. I vreme je za posljednji najveći sladoled. Joj, kako teško. Da, neverovatno. Oduševljena sam. To je pobjeda. Čestitam.
Šta? Pobedila sam, stvarno? Da, to! Ne, neću preživjeti. Naravno, ja sam šef i ja mogu sve. Spremit ću za tebe veoma ukusnu tortu. Prvo ću osloboditi mesto u centru uz pomoć ovog kalupa i premazati sve slojeve kremom. Da, tako je. A sad ostaje oblikovati ovu tortu. Odlično. Jao, šta se desilo, bako? Joj. Ups, izvinite, ja nisam imao kalup kao kod šefa. Tako da sam morao da koristim ovo. Da bih isekao sredinu. Cool. A sad je mogu napuniti slatkim sirupom. O, da, super. Bako, hoćeš da probaš? Neka hvala, unuče. Ja imam svež med koji su pčele skupili specijalno za Malu. Mnogo je zdrav i lep. Ukrasit ću tortu medenim sačem i ovim slatkim košnicama od marcipana. Lepota. Posluži se, unuko. Pčele te pozdravljaju. Kako zabavno. Dakle, ja sam spremio za Malu veliki vulkan. Vreme je da sipam u njega lavu od mojih omiljenih sirupa. I dodat ću par ugalja od karamele. O da, to je pravo remek delo. Svaka mi čast. Ja sam završio. Jao, šta se opet desilo? Ej, druže, lakše malo. Šta pričate tamo? Ja pravim mrvice od keksa. Super. A sada mogu napraviti prelepu plažu direktno na torti. Pa, kako vam se sviđa ovaj bazen od sirupa? Ležaljka i surf, nedostaje samo žele palma i bit će ekstra. Može se probati. Prijatno. Wow, svaka vam čast. Ja ne mogu da skinem pogled sa ove divne plaže. Jedva čekam da je probam. Neverovatno, kako lepa torta. I ležaljka je super. O, da, to je prelepo. Brate, ti si genije. Hvala puno. Baka je napravila baš slatku tortu. Jao, koliko meda unutra. O, da, prelepo, oduševljena sam. Obožavam med. Hvala puno, bako. Najbolja si. Oho, šefe, još nikad nisam pila iz vulkana. Zanimljivo je bilo probati lavu. A kakva je torta? Pa, nije nešto iskreno. Dakle, pobedila je bakina torta. Ozbiljno? O, hvala, draga. A sada hoću da probam čokoladnu fontanu. Molim vas. Kakvu fontanu? Sve je jasno. Znam da unuka mnogo voli jagode. Dakle, napravit ću fontanu od njih. Kakvo čudo! Znate, došla mi je odlična misao. Ako zaledim smuti u kalupima, onda ću dobiti zabavne jagodice. Sad ću ih napraviti. A zatim, moja unuka će moći ove jagode da umače u fontanu. Zar to nije genijalno? Kakva lepota! Divno! Ostalo ih staviti na štapić. Zanimljiva ideja, bako. I ja imam dobar plan.
Znate šta čuvam u ovom zlatnom koferu? Šta mislite? Jao, recite već. Pažnja. Eto. Pazite na oči. Jao. Da, to su super skupi slatkiši. Pogledajte na primjer ovu belu čokoladu. Treba je rastopiti i dodati slatki zlatni sirup. O, čokolada se baš brzo topi. A sada sirup. Oho, neverovatno, to je stvarno zlato. Da, ali to nije sve. Treba dodati šljokice da bi ispala prava zlatna fontana. O da, to je baš lepo. Svaka mi čast. Mislim da će malo biti jako zanimljivo da polije zlatom ove čokoladne bombone. Uzet ću štapić i stavit ću na njega bombone. Da, tako je. Belisimo. Jao, unuče. Mi već završavamo, a ti nisi ni počela. Prokletstvo! Zaigrao sam se. Dobro, treba hitno spremiti fontanu. Dobro, što imam žvaku. Spašen sam. Sad je treba istopiti. Koristit ću vatru za to. O, da. To je baš zanimljivo. Svaka mi čast. Dakle, a na štapiće ću nabosti ove žele bombone. Njih vole svi. Da, to će biti odlična kombinacija žele bombone i žvaka. Pogledajte kako sam brzo završio. Posluži se, sestro. To je sve za tebe. Prijatno. Wow, sve fontane su jako lepe. Počet ću od ove sa jagodama. Jagode su baš lepe. Pitam se, kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Čekajte, jel mi se čini ili je druga fontana od žvaka? Sad ću proveriti. Izgleda divno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Probat ću. Oho, to je neverovatno. Baš cool. Hvala puno, brate. Mogu još i baloni da pravim. Pogledajte. To je super. Wow! Da li je ova fontana stvarno od čistog zlata? Tako sjajna da ne mogu skinuti pogled sa nje. Jedva čekam da probam. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Predivno. Rešeno. Pobedio je šef. 100%. Jeste svi čuli? Pobedio je šef. Dakle, vaš sljedeći zadatak je pizza. Možete da krenete? O, cool! Siguran sam da je najlepša pizza od sladoleda i bombona. Da, napravit ću najslađu picu na svetu. Ovo već izgleda prelepo, a tek sam počeo. Kako vam se sviđa moja zaliha slatkiša? Tako velika da mi nije žao da podelim malo sa sestrom. Stavit ću na picu ovakav kalup. I u svaki deo ću staviti neki slatkiš. A u sredinu ću staviti moje omiljene M&M's bombone. Znam da i sestra ih jako voli. O, unuče, bravo, odlično si smislio to. I ja imam dobar recept za picu.
koji sam odavno htjela da isprobam. Dakle, treba staviti testo u kutiju od jaja. Zatim premazati ga maslacem i napuniti sirom. Ali pre toga sir treba iseći. Da, tako je. Svaka mi čast. Zatim pokrivam drugim testom. I bitno je ne zaboraviti uvrnuti krajeve, da sir ne procuri. Idem da stavim to u rernu. Gotovo. Kakav miris. Dodat ću španač sa paradajzom i može se probati. Gotovo. Ja, bako, to je smešno. Šta je smislio? Oho! Bravo, šefe! Bravo, bravo! Jao, mamice! Prvo treba razvaljati testo. Ja sam to uradio u vazduhu. Sad je vreme za paradajz pastu i pepperoni. Da, tako je. Zatim ide španač i paradajz. To je bila odlična ideja, bako. Ali bolje koristiti narendani sir. Rasporedit ću ga po celoj pici. O, da, tako je. Sve je spremno. Sad mogu dodati malo vatre. Jeste spremni? Idemo. O, mama mia. To je perfekto. Svaka mi čast. Vaše pice su smešne. Wow, sve pice su tako različite. Jedva čekam da probam nešto. Počet ću od ove velike. Hvala na takoj ogromnoj pici, šefe. Miris je divan. I ukus je super. O, da. Oduševljena sam. A sad ću probati šta je baka spremila. Znam da je se jako trudila. Ali, njena pizza nije nešto. Iskreno. Oho! Nemojte mi reći da je ta pizza od sladoleda. Wow! Pa to je super! Nema sumnje. U ovoj rundi je pobedio moj brat. On je najbolji. Da, čestitam, brate. Ti si najbolji. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene je srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O, da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro, sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu.
Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. Prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Ha, Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. Ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. Ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. Da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i skupat ću se u cornflakesu. Kako prija! Blago meni! Za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. Prelepo! Je li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. Kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da? Došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Šta ti je? Drugari smo. Ja, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi se ustima. Ekstra. Mike, sad ti? Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kad
Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nema više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. A već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. A gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Mike, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gde je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. A niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo.